Dođi ovamo, Deo! Deo! Ajde! Uhvatit ćemo je, tata. Sve je pod kontrolom. Zašto si stao? Kreni! Ajde! Gdje ćeš sad, idi pravo! Pokušavam, ti ćeš ga prati. Samo nastavi! Opraćeš mi auto. Kasnije, kad dođemo u periodicu! Prvo moramo da uhvatimo Deu! To je pitanje časti! Pitanje časti. A ko će platiti moj auto? Ne brini, neće se skršiti, ovo je jak auto! Uhvatit ćemo je. Ne brini, tata. Adea! Urazumi se, Adea, molim te! Moramo da idemo kući! Šta se dešava? Ponašaš se kao muško! Aj! Dođi, Adea! Brže, Amadeuse! Dolazi! Adea! Moramo kući! Hajde, Sabrina! Pazi! Aj! Pa samo nastavi! Hajde, Sedi, bre! nastavi! Jesi li Hajde! šašav? Ne mogu da je pregazim! Zagazi, hajde! Ej! Šta? Slušaj me! Moramo da ih opkolimo! Da ih opkolimo! Hoćemo! Opkolit ćemo ih sjajno. Pogledaj, tata, sad su naše! Adea, ne možeš da pobeći! Da, sad! Opkolimo ih, tako je! Zdravo, Adea! Zdravo! Znamo li se? Jel to ona? Šta se dešava? To uopšte nije ona. Vidi mi sam, pametnjakoviću. Gde je Adea? Adea? Znaš li ti neku Adeu? Ne znam ni ja. Odakle ti ta odeća? O, Ardoni, se nećemo tako, polako. Skidaj tu kapu. Kapu? Moderna je, zar ne? Mama mi je sašila. Ah, Prestani da nas zafrkavaš, pitao sam gde je Adea. samo polako, Ardoni se. Devojke, jel sve u redu? Fredi, drago mi je što te vidim. Da, u pravi čas. Narode, polako. Hajde, svi da se smirimo. Došlo je do zabune. Moj rođak je ponekad malo naprasit, znate. O čemu uopšte pričaš? Predivan konj. Tvoje, ja volim konje. Imaju grivu, dugu grivu, zar ne? I mišiće, baš su mišićavi i duge noge, zar ne? Zaista duge noge. I to je, predivno. Baš tako. Imaš ti neki problem? Ne, Tina, trebalo bi da nastavimo. Da, tako je. Nastavite. baš tako, posao zove. Vidimo se pre ili kasnije. Putujte u miru. Šta ti pričaš, čovječ? Sve je u redu. Zdravo! Zdravo. Vidimo se. Malo, odakle ti ta odeća? Sve dobro. Vidimo se. Srećan put.
Šta je sa tobom? Sve je Jesi pod li kontrolom. poludeo, čoveče? Izdajica, a? Slušajte me, Jeli? polako. Šta? Slušajte ovo. Čudi me da su nas tek tako pustili. Samo da nas ne prete do Falkenštajna. O-o. Mogu da zamislim Aleksovog oca kada se svi pojave u zamku. Alex će to rešiti. Babyfon. Babyfon. Babyfon, odlično, Babyfon. Sada ćemo ih pratiti u stopu. Die neuesten Sneakers am Fuß, am Brille, am Ohr, Tickets für WM. Muss ich haben. Eine SUV, mit dem ich durch die Straßen cruise, alle Bräute machen. Muss ich haben. 3D Flat Screen, größer als ein Bus. Muss ich haben. Und 7000 Watt für jede Nummer 1. Und Spinat mit Blub. Muss ich nicht haben. Unsere Reime sind fetter als